Dobrodošli ljudi u moj novi video. Kao što vidite po naslovu klipa, ne znam ako hoćete da snimim ili bolje ovako. Da. Ili tako. Ili hoćete da vam snimam za novu godinu kako pucam petarde. By the way, ovo je moja sestra. Ova je moja sestra. Kako se zoveš? Kako se preživaš? Salma. Nemoj da lažeš. Veljković. Koliko imaš godina? 6. Još 7. To je 6, 7. 6, 7. Dođi ovdje. Šta imaš da kažeš da si subscriberu? Da se skupali. Dobro ljudi, i pišite u komentarima šta hoćete da snimamo. Ja sam Aleksa i ja sam Napolje.